je bilo, Đorđe? Šta luduješ tu? Šta si poludeo? Šta je bilo? Direktor! Traži Tero. Mamu. Šta traži, direktor? Predmet iz Maja. Pa nek traži, šta? Šta sam ja, robot na čiviluku? Kako se kome digne? Pa ne znate da je predmet iz Maja zašto ste od aprila do jula bili na bolovanju, vidite. Mrš! Kuš! Šta mrš? Sram te bilo. Pa nije bilo tako šta? Žvalavi, ti ćeš da mi pričaš. Pa ja sam ostavio svoj život ovde, zato sam i bio na bolovanju. U podrume gurnu. Mene sa 60 godina, vlaga se navukla do pola prozora. Viš da sam ih tičao posto, srami se. Dobre. Ja sam svoj život ovde ostavio. Kad je trebao da se bira ko će da pravi radnički sportski red, Đorđe. Kad je trebalo da se bira ko će da bude financijski Đorđe. Kad je trebalo da se beži kad je došao jogurt, ko će Đorđe. Kad je trebalo da se polutka nosi, ko će Đorđe, Đorđe, Đorđe. Jeboga. Dobra. Luda. Pa da, zato što si od 83. do 87. bio najbolji radnik preduzeća, zato što si bio predsednik komisije koja bira najboljeg radnika preduzeća. To je tačno. Ja sam bio samo objektivan i sam sam sebe predložio i izglasao. Pa vi ste ko Ivica, znači da sve strane stižete. Stvarno mi nije jasno. Ivica Dačić, bre, znači on je i premijer i ministar policije. Vi meni objasnite, čekajte, kako on može, to bre ti poslovi traže celog čoveka. Znači, ne može onda stigne dve strane, nema može šanse. Može i mora, zato što je kriza, razumeš? I onda mora da kreše. Šta da kreše? On mora da kreše kadar i mora da obavlja više funkcija. Znači, on mora da kreše u krizi, razumeš? Kreše, kreše. Ivica mora da kreše. Kreše, vidim ga na televiziji, oni ovi političari. Samo u dnevnik dolaze, ne treba uopšte voditelj dnevnika, oni sve pričaju, sve. Voditelj jest. Dnevnika da iziđe jest. Napolje, nek ostavi onaj mikropod i onda ovih nek razne da pričaju. A u materinu, i kad dođe vremenska prognoza, isto da bude političar. Pa kad slaže, onda narod neće reći, vi da ovi rekli, bit će suša, a bilo kiša. Preste, šta Vučić sve postiže, znači Ivica je ništa. Ministar vojni, zadužen za borbu protiv korupcije, koordinator službi bezbednosti, prvi potpredsednik vlade i VD predsednik stranke. Znači, pet funkcija. Znači, on nema šanse to da stigne. Šanse nema to da stigne. Je li tako, Torbice? Pa ko zna, možda su ga klonirali, Boškić, neki stranci i naučnici. Možda su ga klonirali. Dobro, nisu ga klonirali, ja vam samo kažem, nema šanse da se... Sve je moguće, 21. vek je vreme čuda, u Srbiji je 21. vek, sve je moguće. Moguće da Palma drži sednicu gradskog veća 12 minuta, dobre. Moguće da za građevinsku dozvolu treba 280 dana, najgori na svetu. Ma treba Ginisova kancelarija dobre. U Srbiji da se otvori, ne evropska, Ginisova za najgore rekorde. Da, eto zašto nam je dobro, tako, jeste. Eto zašto jeste. Najgore dobro, u Srbiji. Dobro, smiri se. Udarit ćete šlag, neće te niko pogledati, eventualno baba ako imaš. Smiri se, čoveče, šta ti? Torbice, nemojte mi se. Slušaj, je li imaš ti još onog rođaka i onih tvojih prijatelja što rade sa autolimara? Znaš, crkom je alternator. Pa da vidiš ako može se svojim rođacima, posadcima da kažu meni neku dobru cenu, rođačku. Jebi ga, da ne plaćam puno. Ja, sad smo rod. Sad smo rod, pa molim. Nismo rod. Pa znaš šta, ti voziš tog punta već 8 godina. Kupi novo auto, nema tu jest. Auta, čoveče. Ma imate... Pa to je malo bolje od juga. No. Jest. Imate privatan biznis, možete vi sebi da priuštite čoveče. Toliko da si malo... Ma šta, razumete? Šta fali mom autu? Na njemu je sve novo, u papučama ulazimo. Šta fali? Ja i baba se vozimo, niko više. Šta fali? Jeste da sam prevezo Pilića, ali nije to ništa. Očistiš malo jer oni se stvrdne. Ma uzmi novo auto, nema se da. Kako ja da uzmem novi auto? Ministar financija, onaj Dinkić, uzima na kredit. Evo ti vest, na kredit auto Fiat 500L, poznatiji kao novi Fićo. Pa moje deda u Bosa folkloru radio, uzima Fiću za jednu platu, a ministar mora da uzme sada kredit. Pa di ja da uzmem auto kad on para nema, čovek? On možda digao onih 1000 evra akcija što je pripisao pre dve godine. Ja me tad zajebao. Ko? Kad ga nisam tad negde bi ga sastavio, razumem. Ko? Pa ko, Dinkić, ja otišao, obradovao se, dobit ću najza 1000 evra, idemo na more, obećao malom, on nikad na moru nije bio da uplatim, da idemo u Grčku, razumeš? Ženi, detetu, da se osunčamo i odemo u agenciju, ja budala naivan, uplatim Evans. Evans za to... Šta? Linda Evans, to je glumica bila, bože što je lepa bila, sa onom, sa onom, Kristal, jel se sećaš? Što se tukla za onom... Đorđe, ne, to Evans je uplatio čoveka, ajde, daj, i? Ali ništa, nisam dobio te pare i morao sam da ih vodim na Drinsko jezero kod rodice. Ejša. Pa mene sramota, ubio ono dete, laže, mota mu neke ćevape u kupus, govorim mu, pita Giros. Su vlaki pita. Pa hoćeš jedan dan ražnjić mu, motam drugi dan ovaj ćevap. Jel čuješ? Jel čuješ kako dete neko?
Koliko ti je sin star? A koliko je sta 19 godina, nije sveta video čovječ. A neko ovaj kad dođe s mora, koji iz nesvrstanih da je došao bol. E, pazite, samo da vam kažem, evo, u nastavku tog istog teksta. Pazite, uzeo je na 5 godina kredit Dinkić. Pazite, razumete šta hoću da kažem? Šta hoćeš da kažeš? Ja uzmem na 3 godine luster, auto mogu za 250. Ma ne, to trbice. Vi imate stalan posao, razumete, a vlada traje samo 4 godine. Pa? Znači da on tu 5. godinu visi. Od čega ako ne uđe u sljedeću vladu, od čega će da mu se skida? A šta me briga od čega će da mu se skida? Šta se ti brineš od čega će da mu se skida? Pravi se najvan, viš da glumi. Pa ako on 12 godina nije bio u stanju da nešto uštedi kao ministar, a 3 mjeseca mi priča o merama štednje, pa mi smo svi kompletno najebali. Slušaj. Torbica. A ti se praviš naivan, isto pravo si, Đorđe. Kako ne? Glumi ko brat, pit glumi. Šta je vama moj brat? Šta je viš krivio, čega ti kažem, smrdiš tu što te doveo. Glumci jedni, kao da ste Baja. Baja mali krinđa, pa on je pevač. Ma ne, gađivalački ovaj iz pozorišta. Toliko se on uživio u ulogu, on se pravi da ne zna ništa. Šta je vas moj brat slago ikad? Slago me, jel rekao? Samo vi za mene glasajte, Đorđe. Samo za mene. Vi ćete biti finansijski direktor. Jebem ti. Ništa, ja sam digao ruku jer sam rekao svoje. Ti si mogao da se napravi karijeru u glumi. Nego šta? Bolje da si bio u pozorištu. Bar ne vidiš nama ovdje smrdio. Ajde, beži. Ja ne vidim kakve veze sve ova priča ima. Veze, da si završio glumu, možda bi mogao biti direktor pozorišta. Evo, bit će onaj Maca. Koji Maca? Kaka Maca? Maca onaj, Bucko. A? Vojvođanski bosanac, što je dobar, onako on jači. Mosto ga je predložilo da bude upravnik preduzeća u Novom Sadu pozorišta. Pa znaš kada će on biti upravnik pozorišta u Novom Sadu? Pa to nije prošlo, nema šanse. Što? Pa zato, ja volem, zato što je bio u Pinku i u Realitiju. Pa šta? Ali Novi Sad je kulturan grad. Narod se gura da ide u pozorište. Traži se karta više. To je ta tradicija, kao on ka, Đorđe, je li tako? Srpska Atina, kultura, je li tako, Đorđe? Tako je. Je li tako? Ti svaki petak odeš iz preduzeća ranije, govoriš, ideš u pozorište, imaš godišnju kartu, je li tako? Pa to je bilo presebno, imao kartu godišnju. A šta mu fali? Ima stručnu spremu, ništa mu ne fali. Baš je onako da kažem pojava. Kako šta mu fali? Kako šta? Pa ne da mu Miloš Bojanić da bude direktor pozorišta.